kupuješ ili prodaješ. Sve za poljoprivredu.rs. Ovo je bila jedinstvena prilika da se na jednom mestu sagledaju odlike i potencijal najznačajnijih ovdašnjih sorti, sve ono što naš geografski prostor predstavlja posebnim na vinskoj mapi sveta. Uz veliki broj vinara i vinarija iz regiona, tu su i mnoge danas vodeće srpske vinarije koje su upravo sa lokalnim sortama uzdigle ovdašnju vinsku scenu. Pa regionala je jedan događaj koji tekako ima svoju budućnost, zato što je ipak primat na autohtonim sortama, a što slažemo se je trend kako i u svijetu, tako i kod nas, da se ljudi više obraćaju pažnju na to što je lokalno, što je autohtono, što je domaće. Ako ljudi ne znaju, vinar je to koji se bavi samo jednom sortom, to je sorta Kadarka, koje je crveno grožđe, odnosno crno grožđe, od koje naravno pravimo i crvena vina, ali radimo i bela vina i roze. Znači, ceo portfolio radimo od Kadarke, od autohtone sorte grožđa, što je opet poenta regionale. I smatram da je ovo sajam koji ima najveću perspektivu u budućnosti kod nas. Mi smo poznati po crvenim vinima, tako da nešto što je nama najbitnije, to je vino fantazija, znači osnovno vino od Kadarki, koje je onako malo laganije strukture, vino koje može da se pije svaki dan, da li sa hranom, bez hrane, sve jedno je, i može se pije cele godine. Jako zahvalno vino, a pritom kažemo od lokalne sorte. Imamo drugo crveno vino, koje bih također istakao, koje moram da priznam se mnogo više dopada publici u Srbiji, a to je Rapsodija. Ona je više barikirana, 18 mjeseci u novom buretu, i ona je jača, punija, snažnija, tako da ljudi svakako bolje reaguju na to vino. Ali nama nije bitno da li je jedno ili drugo, nama je bitno da je Kadarka u fokusu i da ljudi prepoznaju to što radimo, da se bavimo sa jednom sortom koja uopšte nije laka u vinogradu, tako da naša priča je ta sorta i apsolutno na ovom sajmu smo, da kažem, i posjećeni i prisutni, ljudi imaju tekako dosta pitanja o tome šta radimo, tako da eto, to je to. Domena je ta što ćemo malo više da obratimo pažnju na penušava vina. Znači želimo, pošto kažem, ceo portfolio od Kadarke, čak ćemo i taj penušava zaradimo od Kadarke. Ove godine smo to radili u većoj količini, to će biti krajem, tek sljedeće godine će izaći na tržište, to nam je nešto novo, čemu baš želimo da posvetimo pažnju taj penušavac. Ali opet primarno je to da ljudi, znači, samo probaju, trebaju da probaju. Znači, to je nama ideja da probaju, saslušaju priču, a posle toga mi nemamo brige. Znači, jako je teško, kažem, jer smo maltene jedini koji se bavimo tom sortom, ali opet s druge strane to je neka ekskluziva i jako, ono, specifična stvar da je jedna sorta koja nije toliko zastupljena i jako teško vinograd. I u perspektivi je nema puno u srpskim vinogradima iz razloga što je, baš zato što nije lak. Tako, od prošle godine se obeležava i dan Kadarke, svetski dan Kadarke, to je 20. novembar, znači to je uskoro. I imat ćemo jako puno nekih događaja vezana za to, u svakoj vinoteci će biti organizovana neka akcija, ljudi mogu da srate da besplatno probaju vino od Kadarke, bit će dosta radionica na koje ćemo vremenom obavestiti na vreme sve ljude gdje se koje održava, da mogu da srate i da probaju i da čuju priču o Kadarki. Kupuješ ili prodaješ? Sve za poljoprivredu.rs. Oglasnik koji vam nudi sve na jednom mestu. Poljoprivredne mašine, oprema, stočarstvo, zemljište, vinarstvo, pčelarstvo i sve ostalo što vam je potrebno. Potražite ili prodajte na jedinstvenom i specijalizovanom sajtu za poljoprivredu. Sve za poljoprivredu.rs.